Da li su Aleksandar i Nedim svjesni toga da su najbolji glumački tandem? Pa hvala. Pa nismo svjesni. Ja sam svjestan da je on najbolji, a za sebe nisam svjestan. E pa baš ti hvala. Nema neče. Ćao ljudi, ja sam Aleksandar Dimitrijević, glumac iz serije Klan, igram ulogu Šoka. Ja sam Nedim, igram ulogu Paše. I došli smo da odgovaramo na vaše komentare. I pitanje. Kaže, ko je glavniji? Pa Šok i Paša su jedno. Pa da. Jedna duša, a dva tela, tako da obojice su glavni. Da, ali samo jedan više ćuti. Da. Da. U stvari manje priče. Eto. Šok na svadbu u odelo i Nike TN patike. Ja sam teo da obučem brown neke cipele, međutim, naša draga kostimografkinja Tanja mi je rekla nemoj cipele, oboj patike da budeš veća siljačina i ja sam to prihvatio. Super je stvar sa Šokom, što šta god da uradite neće biti problem jer sve je dozvoljeno Šoku. Kako je Šok tako sladak, ja ne znam, meni je neodoljiv. Koja scena vam je bila najteža, a koja najsmešnija? Ne znaju ovi bambusi šta je šamar. Postavila pitanje i odgovorila. Pa meni najteža scena mi je bila, pa verovatno, kod bebe u kući i scena na svadbi. A najsmešnija, pa meni je najsmešnija replika kad Miloš, Tanasko. Da, Tanasković. Kad kaže, kad se vratimo od Bubona, kad ga pitamo, ovo što radiš ovih dana? Da. Pa kao ništa što u principu ne bi mogao da pomeri, meni je to bilo presmešno. I dalje mi je smešno. Kad će Šokove venčanje? Ovo je trebalo reditelju da ide. To da. To ćemo s Kerlu da pitamo kad će da zapiše. Tako da, kako će da napiše u scenariju, tako da nemam pojma. Kad će tvoje venčanje? Privat. Bićeš blagovremeno obavešte. Ići ćemo zajedno po mladu. Jel ste naučili nešto novo tokom snimanja? Neke stvari sam naučio, što sam naučio ja, na primjer, ne može se naučiti na fakultetu, u kadru, kako stojiš, svetlo, ovo, ono i to. Tako da mi je to mnogo značilo, a pored toga smo naučili, ne znam, da pucamo, da obijamo kola. Što eto, ako opet puknemo u glumi, imamo neku perspektivu dalje, da nešto nastavimo, neki posao da radimo, da otvorimo neku firmu. Ja ne znam da obijam kola. Kako ste nakon serije? Pa lepo. Pa fino, lepi osjećaj. Lepo je kad ste nešto radili, a vidjelo preko milion i po ljudi to i većina je pozitivno nastrojena prema vašem radu. Mogu da kažem da smo baš zadovoljni. Mislim i sa gledanošću i sa reakcijama. Hvala vam puno što ste u tolikom broju se odazvali i slali pitanje i komentare za seriju. Vrlo nam je drago zbog toga i značeno mnogo. Vidimo se u nastavku serije. Pratite stranicu Klan.